Večerva. Ako smo nije genocidan narod i da je ta genocidna faza koja je trajala 1912. od 1956. godina, 1944. godina, to je genocidan narod, vo navodnici, formira genocidna država. Medike ne može genocidan narod da formira negenocidna država. Na osnovu je formirana Makedonija kao genocidna država. Ako ne se vršao genocid vrz Albanci, to ne bi bile pobrojni i ne bi imalo makedonski asnom, bi imalo albanski asnom. Da, bi imalo albanski asnom, bi imalo. Džemo Hasa bilo vodal, na primjer. Da. Ki odam i čekor pa natamo, prašanje to nime to na Republika Makedonija vo Ujedinjenite nacije se vodi kako bezbednostno prašanje. Znajte, iako toj narod od kaj šo preizlegao imeto na državata Republika Makedonija, je genociden narod. I ta država je genocidna država. Imamo problem, bih rekao, popolnata možda. To je mi seriozan problem. Zato bih rekao, znači, eventualno to usvojanje na platformata može da i napravi takvi problemi na Republika Makedonija vo nezinuto natamošno postojanje i razvoj, da jednostavno da građanite na Republika Makedonija može bi u ovoj moment ne se svesti. Večerva vo 19.30.